kao što ste rekli na početku, posle tog velikog uspeha sa Malim princem, jako je teško pre svega naći približan tekst, mislim, te jačine kao što je Mali princ. Nekako smatram da je taj tekst ipak, bar u mom slučaju, drži neko prvo mesto što se tiče, da ne kažem, dečjih tekstova. Ali opet i Alisa ima neke svoje prednosti iz tog romana možemo izvući 1000 priča, samo je uvijek nekako na nama, pošto je taj roman generalno jako maštovit. Lewis Carroll je to baš razmaštao u mnogome. To ima milion priča. I sad je stvarno do pojedinca koje priče se njega tiču. Kao i sa Malim princom, naravno, radimo opet, da ne kažem, dvojnu predstavu i za odrasle i za mlađe, samo je ovog puta priča za odrasle malo zaoštrenija, malo je jasnija i napadnija, nasilnija je priča u tom smislu, jer smo pokušali da taj svet zemlje čuda, odnosno svet u kome vlada Crvena kraljica, predstavimo na jedan krajnje negativan način, na jedan krajnje loš način, odnosno da Crvenu kraljicu predstavimo kao neke, da ne kažem, tiranine koji su prošli kroz istoriju naše planete Zemlje i sa njihovim zverstvima koje su činili. Tako da baš pazimo do koje granice idemo, u smislu da to ne preraste u neku horor priču koja se deci, jel te, neće svideti, ali da, malo je strašnija atmosfera nego u Malom princu, sigurno. Kažite mi, postavka ista kao u Malom princu, je li tako? U kom smislu postavka? Što se glumaca tiče? Da, pirotski ansambl, s obzirom da je tu sad se priključila i mlada koleginica Danica Stanković, ona je i dalje na fakultetu, završava glumu, studije glume, ali smo je pozvali da sarađe sa nama. Kada možemo očekivati premijeru? Pa ja se nadam krajem septembra, tako, pred kraj septembra.